Dragi prijatelji, veliki pozdrav, dobrodošli u ovaj neplanirani, ali specijalni video. Jer ovaj video je najveće iznenađenje koje sam ja doživjela u svom životu, a želim da ga podelim upravo sa vama. I to nikako nije iPhone, pošto još uvijek imam ovaj stari iPhone 7 Plus, crveni, ali on više neće da bude korišćen. I ja prelazim na drugi telefon, koji ću sada da vam pokažem, koji sam dobila juče poštom. I kada sam otvorila ovaj paket, ja nisam mogla da verujem svojim očima. Evo, sada ću to da podelim sa vama i da vam pokažem kako je to izgledalo. Jer ja prosto nisam mogla da verujem da tako je nešto moguće. Evo, pogledajte šta ovde piše. Huawei P20 Pro. Ljudi, imam novi telefon. Dobila sam telefon iz Beograda. Ja ne mogu da verujem. Ja sam se čula, ti ljudi su me kontaktirali pre jedno 10-ak dana. Ja sam im dala svoj broj telefona i pričali smo. I oni su želeli da ja koristim njihov telefon, ovaj Huawei, ili kako god da ga vi zovete, pišite dole. Huawei or Huawei ili kako god. Znam da ste vi drugačije to izgovarali. Ja sam pokušala da to prevedem, ali nekako nisam uspela, ali Huawei P20 Pro. I ovako je stigao juče, pogledajte kako je zapakovan. Znači, ovde je ova folija. Evo vidite, ja sam to morala ovako da izvadim, znači iz te folije. To je toliko profesionalno urađeno da ja nemam reči, ali ljudi iz Beograda su me zaprepastili. I evo, pročitat ću vam pismo, možda ne sve jer su mi napisali, ali evo kako izgleda telefon. Znači, ni manje ni više nego najnoviji. Evo da vidite. Ispršće mi. Danas sam ga koristila, mogu da vam kažem. Evo. Znači, najnoviji Huawei P20 Pro. Telefon sam dobila, ali ni manje ni više, ono što mi je posebno drago, to je iz Beograda. I evo sada ću da vam pročitam pismo koje su mi oni poslali uz ovaj paket, pa ću da vam pokažem telefon. Danas sam koristila i slušalice, slušala muziku, ali evo ovako. Pismo koje je stiglo uz paket kaže: Draga Luna, pratimo te već dugo i obožavamo tvoje videe o telefonima koje snimaš, dugo koristiš, kaže, iPhone telefon, međutim ono što smo želi da ti predložimo je da probaš naš najnoviji Huawei P20, znači Pro, naš telefon, koji ima, kažu, najbolju kameru trenutno na tržištu, jer si ti to tražila. To jeste tačno. Znate da sam želela da, pošto meni treba telefon za video i za slike, dobar, kaže, ovaj telefon je sa najboljom trostrukom kamerom trenutno na tržištu i voljeli bismo da ga koristiš i da nam daš svoje informacije o tome kako ovaj telefon služi tebi i da želi bismo da vidimo videe koje ti snimaš ovim telefonom. Mislim, ljudi, hvala vam stvarno, oduševili ste me i hvala vam stvarno, nemam reči, znači bacit ću iPhone i preći ću na Huawei ili tako. Znači, telefon ima naravno uputstvo, ima uputstvo, to je od moje kartice, ima, pogledajte kako je upakovano, ima punjač, šta ima još, ima ove mali menjač za, evo da vam pokažem, znači za telefon, da se može da se koristi, da se puni tako. To ima naravno ovo da se stavi, pošto je novi, da se stavi unutra kartica, što sam ja već uradila naravno još sinoć. I sada ću da vam pokažem slušalice. Danas sam slušala muziku i mogu da vam kažem da je super. I znači, ovo je najbolji telefon, kažu, a verujte mi, danas sam probala, koji ima, evo, ovdje piše Huawei, evo, i crnije, i evo ovoliko, 20 je sati sada u Londonu,
ovo su slušalice i mogu da vam kažem da sam stvarno se oduševila. Evo sada ću da otključam da vam pokažem kako izgleda. Evo pogledajte kako. Mislim, telefon je prelep, još uvek nisam stvarno slike pravi, ono što je najvažnije, znači trostruku kameru ima i ima Leica kameru i evo vidite, i slika u mraku, znači sa najnižim svetlom pravi slike najbolje i video što je meni mnogo važno, ali može da slika skoro u potpunom mraku i da bude slika potpuno jasna. Tako da, eto, to sam žela da podelim sa vama. U buduće ću da vam pokažem još mnogo toga što treba da znate o ovom telefonu i ono što je mnogo važno, znači da ima dobru kameru, a ja ću sada da vam još nešto ispričam o njemu, tako da sam želela to da podelim sa vama, da imam novi telefon i od sada koristim, znači ovaj najnovi Huawei Pro, P20 Pro, P20 Pro. Ako neko od vas ima ovaj telefon, neka mi se javi, neka mi piše, mislim, ja verujem da je ovaj telefon stvarno bolji, zahvaljujem se ljudima iz Beograda koji su mi poslali telefon, mnogo sam srećna zbog toga. Znači, ovaj iPhone 7 stvarno ima lošu kameru, vi znate da ja dugo tražim telefon sa dobrom kamerom i iPhone me je strašno razočarao u zadnje vreme sa inovacijama, ništa novo nisu uradili, zato nisam ni prešla na drugi telefon, na iPhone 8, zato što ništa nije drugačiji nego iPhone 7, koji je stvarno, ovaj telefon je kao nov, u stvari jeste novo. Znate da sam ga 2 puta dobila novog u Apple prodavnici, to znate, imate video prethodne, pogledajte. I hvala vam što ste gledali moje prethodne videe, prijavite se na moj kanal i imat ćete više informacija o ovom telefonu u buduće, znači Huawei P20 Pro. Toliko od mene, veliki pozdrav i hvala još jednom. Pozdrav za Beograd, za Srbiju, za Balkan, za sve zemlje i pozdrav za sve koji me gledate. I evo kako izgleda telefon, da vam pokažem. I kaže da ova P serija kompanije Huawei od uvek je bila pionir u domenu fotografije, pametnih telefona. Sada Huawei P20 Pro još jednom predvodi sa revolucionarnom trostrukom kamerom Leica, pri čemu se estetska vizija susreće sa naprednim sistemom kamere koja otkriva novu dimenziju pametne fotografije. Pa ovo je stvarno neverovatno. Inspirisanim blistavom energijom samog svetla, Huawei P20 Pro dostupan je novom završnom obradom gradijatnih boja. Efekat je luminoescentno razvijanje boja koje je jedinstveno među pametnim telefonima. Osmišljen je da bude izuzetan u svakom smislu. Kaže, budite svedok moćne tehnologije ekrana naredne generacije, dok sasvim novi ekran sa potpunim prikazom kompanije Huawei oživljava na OLED ekranu od 6,1 inč, obezbeđujući vrhunski spektar boja za naš najbolji ekran koji je do sada. Senzor za otiske prstiju bez ivica sa pametnim navigacijom umesto virtualne trake može da pruži dodatnu informativnu oblast. Predstavljanje prve trostruke kamere Leica na svetu, Huawei P20 Pro pomera granice kreativne mobilne fotografije, inspirisana kinetičkom svetlošću i preciznošću koja je osmišljena da zabeleži detalje, bogate fotografije koje dočaravaju atmosferu u bilo kom trenutku, u toku dana i u toku noći. Eto, to je novi Huawei P20 Pro.
Evo kako divno, divno izgleda, pogledajte.